Dobro jutro, još jednom, poštovani gledalci, sa mnom u studiju ovog jutra Miloš Adamović, nutricionista, profesor, doktor, sve. Dobro jutro, dobro mi došao. Dobro jutro i bolje te našao. Ti si moj uvek dragoviđen gost ovde u studiju i uvek smo tu da dajemo fantastične savete kad je ishrana u pitanju. Ovoga jutra razgovarat ćemo malo o postu, 7. marta, je li tako? Počinje veliki, najrigorozniji post, ja bih rekla, uskršnji post. Završava se 23. marta, zašto nas 24. marta očekuje uskrs. E sad ćeš ti nama lepo da daješ savete, a ja ću da legnem da spavam. Izvolite. Može, izvolite. Pa jeste, upravo si, znači, kreće taj vaskršnji post koji je najrigorozniji po tom kanonu gde prva tri dana se skoro ništa ne jede, to je samo se pije voda, i čak neki i bez vode. I to je prva tri dana, to se zove to trimirije. I posle imamo 40 dana gde samo smo na vodi. Jako slabo ima na ulju vikendom, ali čak ne podrazumeva se ni riba da se jede u tom postu. Tako da jeste jedan od najtežih postova, a jedan i od najboljih. Znači, jako je lepo taj post postavljen u ovom vremenskom periodu gde čovjek treba da se posle ove zime i duge da se očisti lepo celo telo. Mi znamo da biljna hrana jako blagotvorno deluje na naše telo, gde u ovom postu koristit ćemo velike količine voća i povrća, to je ono na vodi, i efikasno ćemo očistiti naš organizam sa tog fizičkog aspekta. Imamo i taj duhovni aspekt gde trebamo da težimo ka miru, ka blagostanju i tako dalje. Zašto težimo ka smirenju? Zato što, evo, na primjer, jedan podatak, pošto ja volim uvek to sa naučne strane da objasnim i da približim narodu, jer znam da im je tako lakše. Danas imamo podatak da se jedan od najviše lekova koje se koriste na svetu jesu lekovi za smirenje, na primjer. I sad, i za spavanje. Tako je. I sad, zašto je to tako? Ljudi treba da teže ka tom smirenju, jer, a pri tom, u tom putu će nam pomoći taj post i ta molitva. Naprimjer, mi svi koji proizvode te lekove i doktori koji daju znaju kako ti lekovi deluju. Znači, preko neke gamma-aminobuterne kiseline i oni idu preko tih nekih GABA receptora na koje se veže taj benzopiren. I sad dolazi do relaksacije, širenja krvnih sudova, smirenja, kortizola i adrenalina, sve pada i onda mi osjećamo to blaženo stanje. Ali ja postavljam jedno pitanje. Ti lekovi su izmišljeni pre 30 godina. Čemu su služili ti receptori našem telu hiljade godine unazad? E sad, odgovor je, postoje prirodni, znači prirodni stimulansi tih istih GABA receptora. Koji su? A to je molitva. Pri molitvi luče se, kako se zove, te supstance koje čoveka smiruju. To je naučno dokazano, znači da molitva utiče na smirenje kod čoveka. I zato je dobar ovaj post, zato što je jako rigorozan i onda su iskušenja mnogo veća. I samim tim možemo da vidimo na kom smo mi nivou i koliko sebe možemo da korigujemo. Znači, lekove možemo sad da zamenimo jako molitvom, postom i tako dalje, i to će nam uticati na smirenje. To svi teolozi jako dobro znaju. E sad, šta je poenta? Zašto sam pomenuo to smirenje i tako dalje? Skoro sam pročitao u novinama jednu informaciju da je doktorka koja je posavetovala svog pacijenta da se smiri, da malo se pomoli Bogu i tako dalje, dobila je otkaz. Znači, da li je Bosna ili Srbija, ali na našem području. Nije bio detaljno opis koga. Znači, dok smo mi stigli, ako mi imamo sa naučnog aspekta da je post i molitva jako dobro i blagotvorno deluje na naše telo i na naše smirenje, zašto smo došli do tog stadijuma da... Izvini što te prekidam, Tibetanci su u tome najbolji pokazatelji i čuveni oni šaolinci, i oni upravo kroz molitvu i kroz post uspeju po 40 dana da ne jedu, da... Ne znam da li piju vodu, to ćeš ti da me ispraviš. Piju vodu, ali jako malo. Ali vidi, samo da ljudi ne shvate pogrešno. Ne mislimo na meditaciju, mislimo na post i molitvu gde si ti usresređen na Gospoda, a ne na samog sebe. Jer većinom ove meditacije koje rade, to nije ta priča. Znači, to je jedna druga priča koja nevezana je za post. Znači, pričamo o molitvi u kojoj si ti usresređen na Gospoda, a ne na samog sebe. Pored toga, na primjer, ta doktorka, znači stigli smo dotle da doktorka dobije otkaz zato što nekom posavjetuje, verovatno je bila žena iz vere i tako dalje, i posavjetovala da je dobila otkaz. A mi znamo da u mnogim evropskim gradovima, u Americi, na primjer u Chicagu, imate u bolnicama, imate ovako male ćelije u kojima ljudi mogu da se mole, mogu da se posavjetuju sa nekim teologom, da popriču pre nekih jakih operacija i tako dalje. I urađeno istraživanje gde ljudi koji su u veri, koji se mole pre operacije i posle, 20% brži oporavak imaju.
Pazite kako je to moćna stvar. Znači oni se 20% brže oporavljaju. To je dokazano ne samo u tim, pošto Amerika izmerila sve što je mogla moguće da izmeri. Znači to se dešava svuda u svetu bez obzira na versku opredeljenost. Znači ljudi koji se mole i koji imaju veru, oni se mnogo brže oporavljaju. Tako da je to velika, velika stvar što se tiče molitve i tog smirenja. To deluje sa fiziološkog aspekta, opet možemo da objasnimo zašto dobro delo i kako dobro delo. Imamo to da, na primjer, u prirodi životinje poste. Navešćemo samo neke primere. Medved, na primjer, on posti celu zimu, ništa ne jede. Imamo, na primjer, pas, mačka i svi životinje koje kad se povrede, oni prestanu da jedu. Stanu negde sa strane i čekaju, puste da se telo, mi to znamo, da se to danas zove autofagije i tako dalje. Ali, pazite kad životinje, imate, na primjer, insekte, larve, na primjer, one ništa ne jedu. Jedan vremenski, pa to je post, znači njihov post, posle koga se one mnogo brže razvijaju. Znači, opet, u prirodi postoji nešto što se zove post. Jedino ovaj organizam koji je bolestan u prirodi, to smo mi ljudi koji ne poste. Znači, verujte mi, danas ubica broj jedan u svetu je kardiovaskularna. Znači, šta je to? To je nezdrava ishrana. A evo ga post, kuca na vratima, kaže posti, molim te, znamo da biljna hrana će da očisti krvne sudove, da će da spreči kardiovaskularne probleme i rastereti taj zdravstveni sistem koji je opterećen danas. Znači, imamo sad priliku kako da, to su nekada naši preci znali, videli su da onaj ko je postio, ko nije se razboljevao, duže živeo i tako dalje, onda su oni videli, njima nije trebala nauka, oni su videli kako neko živi i onda su pratili to, onda su i oni postili. U postu je jako važno, nema alkohola, nema, znači svih, to je sa fizičkog aspekta, znači nema, neko će da kaže alkohol je biljno porekla. Misli jako je važno, znači treba da se borimo s mislima svakog dana. E, u postu treba to da pojačamo, intenzivnije da radimo. Jer kakve su ti misli, takav ti je život, kako kažu. Znači, ali sa mislima se najteže boriti. Najteže to je, pa vidite, ja sam iz borilačkih sportova. Najteže kada za protivnika imate samog sebe. Znači to je najteže. Lako je kad imate za protivnika drugog. Ali kad imate samog sebe za protivnika i ko pobedi sebe, taj je pobedio. Znači to je u stvari najteže. Ima ona, kako se zove priča, kaže, ko posti dušu gosti. I u stvari, šta mi radimo s time? Mi svoje neke granice pomeramo, te duhovne. Fizički je lako. Znači, ne jedemo ovo, ono, izbaci, to se čovjek. Ali sa mislima i sa tim duhovnim nekim, da se pomirimo s kime smo se posvađali, da to sve dovedemo kako treba i da živimo taj hrišćanski život, to je ono najteže u praksi, primeniti. I sad imamo, na primjer, pored toga što imamo s naučnog aspekta kako deluje molitva, pogotovo ta biljna hrana, kako čisti krvne sudove i sve to. Znači, ljudi koji to poštuju, nema ih u bolnicama. Znači, jako, jako malo. To je jedan aspekt. Drugi aspekt, na primjer, imamo da su neki doktori objavili da imamo studiju koja je pokazala ljudi koji su na biljnoj hrani i ljudi koji... Ajde da kažemo poste. Ja ne kažem uvek na biljne hrane. Ljudi koji poste, ljudi koji su na mesu. Istraživali su zašto, na primjer, mesojedi nemaju zapušenje krvnih sudova. Jer oni jedu meso, je li tako? I onda su videli da kod mesojeda ne postoje kardiovaskularne bolesti. Samo kod ljudi. I onda su se oni zapitali i onda su krenuli dalje da istražuju. Videli su da smo mi u stvari dizajnirani za tu biljnu hranu. U stvari kad mi postimo, vraćamo se na fabrička podešavanja. Vraćamo se na onu hranu za koju smo dizajnirani. Ali uvek najveće su predrasude kažu ja kada ja jedem biljnu hranu ili kada postim uvek sam gladan. A opet sa druge strane imamo nekoga ko u postu preteruje pa se u toku posta i ugoji. Jeste. Pa većinom su ugoje ljudi zato što jedu dosta nezdrave, jedu belog hleba, dosta testa i tako dalje. To je ono što nutritivna vrednost tog belog hleba je jako mala. 7% hranjivih sastojaka imate samo u belom hlebu, dok u integralnom hlebu ili u onoj pogači našoj staroj imate ovaj bogat sadržaj aminokiselina i vlakan i tako dalje. Tako da i ne možete puno da pojedete. Ovog belog hleba i belog testa možete pojedete koliko hoćete, zato što je to nutritivno slaba hrana i zato se ljudi ugoje, jedu hleba i džema. Jeste, ja moram da kažem, posljednji put kada si mi bio, kada smo pričali pred božićni post, kada si mi doneo doručak i sve, ja sam pojela tortilju koju si napravio. Mene je ta tortilja bukvalno držala celo jutro. Dakle, ukoliko se dobro napravi i dobro izbalansira, sve to može da bude zaista kvalitetno, ali treba imati znanje. E sada, šta mi siromasi koji nemamo to znanje, šta da radimo? Vidi. Osim da pozovemo tebe, ali onaj ko nema tvoj broj telefona, šta da radimo?
Vidite, ja ću pomognem svakom, dajem besplatne ishrane, pogotovo kad je post. I na tom sajtu mogu da se pronađu svi recepti koje daješ. Sve je besplatno zato što prosto smatram da je priroda i ono što je iz prirode, to je to nama dato na besplatno. Znači, niko nam ništa nije naplatio. Dato nam je od života našeg, dato nam je na dar i dobili smo tu hranu besplatno. I treba ljudima prosto neko ko sedu, koji u tom smeru treba pomoći. Ali, pored toga, na primjer, ja kad sam počeo se bavim ishranom, pošto sad post, pričamo o postu i tim benefitima posta, stvarno nema nekih neželjenih, nije se primetilo neželjeno dejstvo u postu, zato što post koji se lepo izbalansira, jedemo od žitarica, mahunarki, orašastih plodova, voća, povrća, tu stvarno nema nikakih deficita i nema greške. I pogotovo to koliko blagotvorno deluje, to su pokazale sva istraživanja. I sad, mi... Pored toga, ja sam uzeo da istražujem da vidim šta je nama, na primjer, u Bibliji dato kao u Svetoj knjizi, šta je dato za ishranu, pošto se ja time bavim. Ajde da vidim, rekao, ja sam iz ovih naučnih knjiga učio šta trebamo da jedemo, ali da vidim... Do koje si jako teško došao. Tako je, do kojih je, nažalost, teško doći. Ali ajde da vidim šta oni tamo kažu. I onda tamo kaže, bukvalno na početku stvaranja, on kaže, dadoh ti bilje za hranu. Pa onda navodi koje biljke, znači sva semena koje nose plod, znači semenke i plodove. Jako prosto. I vidite da smo dizajnirani za to. I onda posle, kada sam uzeo, ne znam sad ali imao vreme da ispričam, kada sam uzeo da istražujem vezano za meso. Koje meso nam je dozvoljeno da jedem? I onda je on, pošto je ta knjiga napravljena jako prosto da može svako da razume, znači nepismen čovjek može da razume, naprimjer kaže za četvoronožne životinje koje hodaju po zemlji, dozvoljene su nam životinje koje imaju razdvojene papke i koje preživaju hranu. I mi kada vidimo, to su ovca, koza, tele i možda srna u prirodi. Znači, to jako prosto. Biljo je čist biljo je u prevodu koji ima poseban mehanizam varenja hrane. Znači, imaju taj četvorodelni želudac koji vare na poseban način hranu i to je najzdravije, na primjer, meso za nas od tih kopnenih četvoronožih životinja. Onda mi gledamo, ima doktor Stefanović kod nas koji uradio istraživanje i sprovodio je istraživanje koje meso najveću inflamaciju, znači zapaljenje, pravi u našem telu. I ne možda verujete, došlo je do podataka da najveću inflamaciju prave... Piletina. Ne, morski plodovi. Morski plodovi? I som, na primjer. Som je... A pazite što piše u Bibliji. A čekaj, zar nije riba puna omega-3 kiselina? Ali nije svaka riba ista. Som je, na primjer, on je čišćač. On jede sve živo. Njega da ubacite gdje god, on će da preživi zato što jede sve. I on je nečista životinja. I riba je i dozvoljena u postu, ali tako? Jeste, ali ne svaka riba. Znači, morski plodovi, to nije dozvoljeno zato što su to nečiste životinje. To su u stvari čistači morskog dna. I mi tačno vidimo, to nam je dao, znate kako je napisao prosto, nema sad tu nauke. Napisao je samo riba koja ima krljušt i peraja. I to je prosto, som nema krljušt. I data nam upusto, ne treba da imaš neku nauku da bi znao. A som, zašto ne valja, mi odnos fiziološkog aspekta objasnimo zato što on jede sve, kao što jedu rakovi, školjke, lignje, dagnje, sve te... Naprimjer, ljudi sad jedu one riblje štapiće, to se primete. A to se pravi od lignji najviše, ti riblje štapiće. Znači, to je nečisto meso i onda to ne čistimo svoje telo, već prljamo, zaprljavamo dalje. Jako je prosto dat. Naprimjer, za ptice, malo pa si pomenula piletinu, dozvolio je sve ptice koje nisu grabljivice. Znači, dozvoljena je piletina, ćuretina, patka i tako dalje. To je dozvoljeno. Ali opet to kad je pisano, to je pisano za životinje koje su živjeli u prirodi, a ne ove današnje koje se tove pune hemije, antibiotici. To nije uzeto uopšte u obzir. Tako da mi trebamo da razmišljamo našom glavom i da gledamo ako je ta životinja, kako je hranjena, kako je živela i tako dalje, da to izbegamo. Ali tebi je takav postao veći način života. Nekome je sad ovo teško, tebi je to apsolutno način života i ti si neko koji je uspao savršeno da izbalansira ishranu i sport i ko pomaže mnogim našim sportistima upravo da prođu kroz ceo taj proces. Novog Đoković je jedan od naših najpoznatijih sportista i bit će verovatno najpoznatiji sportista svih vremena koji ima apsolutno identične stavove kao što ih i ti imaš. E sada, koliko će nam vremena trebati da mi prihvatimo sve ove informacije s obzirom da, evo i ja koja zaista i znam mnogo o tome i ne mogu prosto da niti da prihvatim i borim se, ali ne mogu da prihvatim. Tako da, koliko će nam vremena proći da prihvatimo sve ove informacije i da krenemo da živimo u skladu sa svim onim što dobijamo kao da je dobro za nas, iako mi to sve znamo, ne živimo tako. Vidite, post služi da mi treniramo. U stvari, to je jedan trening duhovni za nas, najviše duhovni, pre svega fizički sa strane,
Znači, gde mi treniramo, ok, ti imaš, na primjer, 40 dana, ti kažeš ne mogu da izdržim 40 dana. Ajde, onda ti odeš, na primjer, kod bilo kog sveštenika da odeš. Ko je početnik u tome? On njemu dozvoli. On kaže, budi na ulju prvu nedelju, pa budi poslednju, budi jednu nedelju između, budi samo na vodi. Ajde nam sada objasniš, šta znači biti na ulju, šta znači biti na vodi? To mnogi ljudi ne znaju. Dakle, šta tu sme da se koristi, šta ne sme da se koristi kada je na ulju, kada je na vodi? Tako, znači... Jer kada neki, kada čuju post na vodi, misle, smem samo da pijem vodu. Tako ima, da, i taj, ima i taj deo da. Posta. Taj deo posta je najteži. Da, to je to trimir je na početku, to je najteži deo. Ali post na ulju podrazumeva da možemo da pržimo na ulju, znači, biljnu hranu. Može i ponekad gde piše da je dozvoljena riba, ali sad u ovom postu nema ribe. Znači, možemo da pržimo, na primjer, prebranac može da se sprema, on je na ulju. I to je onda odgovor koja hrana, znači možemo i neke mahunarke i tako dalje, možemo na ulju da pripremamo, a na vodi... Da, evo, kolege se šale, ali zaista jeste tako. Naš predsjednik države Aleksandar Vučić rekao da ima dovoljno pasulja, tako da bit će sada pasulja za post. Biće pasulja i za post, da. To je strateška namirnica. Jeste. Znači pasulj i žitarica su strateška namirnica, jer potpunjuju... I brašna će da bude. Biće brašna. Znači, tako da na vodi sve možemo da kuvamo, možemo i da jedemo i sirovo i možemo da skuvamo te mahunarke na vodi, a na ulju onda možemo da kuvamo i na ulju da bude ukusnije. To je tamo to je jedina razlika. A ima taj pravi post na vodi, to je počelo, to piše u Bibliji, kad je Hristos bio 40 dana u pustinji, 40 dana nije jeo ni pio ništa. I odatle je izvučeno to, tih 40 dana da se posti, to je njegov pravi taj post na vodi, gde se ništa, u stvari on i ni vodu pio. Znači 40 dana je bio, to je suvi post. E sad mi, obični smrtici, ne možemo da izguramo to, ali tu se crkva prelagodila pa nam je dala. Ali zato nama, običnim smrtnicima, sada je u posljednje vreme prilagođeni neki novi izrazi, a to je autofagija. I kada neko čuje, recimo, ko nema možda dovoljno iskustva, kada čuje autofagija, pa sad to zvuči nešto fancy, pa ajde da probam, a to je u stvari najobičniji post. Jeste. Post koji je, bukvalno u autofagiju prevodu znači reciklaža ili ti jedem samog sebe, gde ti dozvoliš organizmu da se on sam očisti i reciklira. U smislu, kada ne unosiš hranu koja je teška za varanje, na primjer te životinske namirnice, kada postiš, onda telo ima mnogo više vremena da se bavi nekim greškama u telu, da popravlja naš DNK lanac, da ćelije razlaže i tako dalje, da izbacuje napolje, dok to u standardnoj ishrani nema vremena da radi. Znači, on se bavi po ceo dan probavom hrane, mi ga samo zatrpamo konzervansima, adjuvensima i ostalim otrovima, koje on po ceo dan mora da probavom izbaci napolje, tako da on nema vremena. Zato autofagija u postu vrhunska stvar. To naši preci nisu znali šta je autofagija, to Japanac dobio Nobelu nagradu, ali naši pravoslavci su to poštovali i nisu i imali pre, problema. Da. Tako, nisu imali problema nikad sa zdravljem, tako da trebamo da se vratimo na post. I jesmo pred kraj. Ima, pričaj. Trebamo da se vratimo... Meni je lepo kada ti dođeš, ne moram ja puno da pričam. Jest. Treba da se vratimo postu i treba čovjek da se počne, ako je nov u ovome, treba polako, postepeno da se... On naravno neće da radi ovo tri mirija, tri dana da ne jede i tako dalje, ali sve će to da bude, nek nađe svog sveštenika kome može da mu pomogu, s kojim može da se posavjeti. Oni su uvek tu za nas da nam pomogu. Ja se sećam, kad god nisam imao sam neku nedoumicu, uvek su bili tu da odgovore i jako su ljubazni i tako dalje. Znači, kao kaže u Bibliji, ko traži dobit će, ko kuca otvorit će. Znači, samo tražite informacije i oni će doći. Znači, a ljudi koji sede i koji ne traži informacije, normalno da ne mogu da dođu do njih. E sada, ti si sada pričao i za meso, ali šta je sa, na primjer, jajima, mlekom, čini mi se da nedelje u dana pre posta, ukoliko imam dobru informaciju, može da se, kao uvod u post, mogu da se koriste da bi se pripremilo telo, znači jaja, mleko, sir. Šta je sa tim namirnicama? To je za ljude koji... mlečni proizvodi pogotovo nisu dobri, ali to je za ljude koji, na primjer, hoće da se uvedu u post, oni izbace nedelju dana pre toga meso, pa polako ostaju, samo eto, ostave malo sira, malo mleka ili neko jaje, pa polako se uvode za pripremu za taj post od 40 i nešto dana. Znači, to možda bude kao neki dobar uvod ili da bude uvod, na primjer, nedelju dana pre toga da bude malo na ulju, pošto je ovaj post bez na vodi skoro. Tako da, može te pripreme da se rade, da se izbacuju neke od namirnica. Ljudi koji znaju da će da počnu da postoji to rade, izbace meso, na primjer, nedelju dana ranije, pa izbace posle mleko, pa jaja, ovo ono, i oni se pripreme za tih 40 dana. I dođu u taj, uđu u taj post spremni, nemaju te poteškoće. Dobro, jesi se ti pripremio? Pa ja sam spreman uvek. Ti si uvek spreman. Ja sam spreman. Znači, kod mene nema tih problema.
volim biljnu hranu i daj mi snagu. Znam i svaki put, ali dobro, tolerantan si, moram da kažem. Svaki put kada se vidimo, iako se hvataš za glavu, mojim navikama, jel tako, počeš i od kafe i kako započinjem dan i sa čime sve započinjem dana, to je, nažalost, cigarete, jeste, ali moram da priznam da si tolerantan i nisi mnogo strog. Nisam, pa vidi, danas mora čovjek da se prilagodi, ako budemo rigorozni, odbit ćemo ljude od sebe. Mi trebamo prosto da pokažemo pre svega, kako kaže Hrist, budi videlo drugome. Znači da pokažemo narodu kako treba oni da žive, onda oni kad vide kako ti živiš i kako možeš ti, onda će i oni da te pitaju za savjet i tako dalje. Prosto ja ne volim to, imate dosta i doktora koji puše i piju, imate dosta ljudi i onda svojim primjerom to ne pokazuju. Onda gube poverenje, ljudi gube poverenje, znači on... Što kaže, on meni zabranjuje da pušim, da pije, a on i puši i pije. To često, evo sad nam se i približava 8. marta, to često kažu i za frizerke. Kada dođeš kod frizerke, a nema urednu kosu, beži iz salona. To je uvijek u životu tako. Ja gledamo druge i, znaš, ako je on došao sad, da sam ja ovdje došao sa 150 kila i da vam pričam da treba da postite, onda biste i rekli, pa čekaj, što ćeš postiti, šta ti radiš? Znači, prosto, ja idem od toga uvijek, promeni sebe da bi promenio druge. A to je najteže, promeniti sebe. Pričali smo malo pre o tome koliko je to teško. Ali ima jedna izreka mnogo dobra, kad smo pričali o tome da treba čovjek da se čuva svoje hrane i toga. Ima jedna duhovna izreka, kaže, čuvajte se svojih misli, jer će od vaših misli da nastanu vaše reči. Čuvajte se vaših reči, jer će od vaših reči da nastanu vaša dela. A čuvajte se vaših dela, jer će od vaših dela da nastane i da pokaže vaš karakter. A čuvajte se vaše karaktera, jer će onda odredi vašu sudbinu u životu. I to počinje sve od tih misli. Znači, malo pre smo rekli da treba se borimo od misli. Misli, kad krenete u post, misli će da budu još gore, jer će namjerno to iskušenje da bude sve jače i jače. Ali tu onda treba da pokažete koliko ste vi jaki, koliko treba se izboriti sa zlim mislima, sa lošim mislima i tako dalje. A to je u današnje vreme najteže. Najteže, ali zato smo mi tu da... I preplavljeni smo lošim informacijama i lošim vestima i onda zaista kada ostanete negde sami sa sobom, ne možete da se izborimo. Ne možemo da se izborimo. Ne možemo sami, jeste, pravo. Ali uz molitvu možda možemo. Tražimo pomoć od Gospoda da nam da snage da možemo da izdržimo. Šta drugo? Miloš ima za sve rešenje. Za sve rešenje. Pa zato što ne možemo mi sami. U stvari mi smo slaba, kvarljiva smo roba. Nismo mi, tako da treba da se borimo. Težimo ka tome. Da bude što bolji čovjek. Mislim, nema tu ništa loše. To je najteže biti i ja zaista, kada kažem, ja u svom okruženju imam isključivo i što je kriterijum da bi sa bilo kim komunicirala i privatno je da bude na prvo mesto dobar čovjek. Tako je. Nažalost, mnogo je loših ljudi u posljednje vreme, a kada kažem loši ljudi, ne mislim na nekoga ko možda radi neka loša stvar ili čini neka loša dela, nego misli samo na sebe. Tako je. Pa to je egocentrizam, egoizam, to je borba velika, gordost i tako dalje. Vi imate, kad smo pomenuli sad malo pre pravoslavlje, podsjetili ste me, ima u Rusiji jedna klinika koju je otvorio doktor Ivan Neumivakin. On čovjek radi u toj klinici, leči ljude samo postom. I u zavisnosti od bolesti, pazite, to je klinika koja je odobrena, dozvoljena i tako dalje. Znači, leči ljude postom. Pazite kako je to moćna stvar kad su oni to uveli kao medicinsko sredstvo. Znači, dolaze ljudi sa raznim bolestima i onda on u odnosu na njihove bolesti određuje im koliko dugo mora da poste. I koji post, da li je to suvi post, da li je to na vodi, da li je na ulju i tako dalje. Znači, on im određuje... I kada se vide prvi rezultati? Koliko treba da prođe? Ili to mora da postane način života? Pa, bilo bi dobro da se uvodi, pošto imamo ta 4 velika posta, makar oni da se ispoštuju, to je nekih 250 dana godišnje. A mi onaj jedan jedini petak. Mi je taj jedan petak, izborimo se u 12 uvečer da pojedemo onu prasetinu. A prasetina nije dozvoljena, to je prljava životinja, zato što ima razvojene papke, ali ne preživa hrana. I mi znamo fiziološki da je to sva što je, da to... Zato se meso od svinja na primjer nosi na analizu, jer svinja uzme pojede pacova. To nije da druga životinja ne bi uradila. Tako da, sve imamo, sve su nam informacije date. Nemamo opšte razlog da kažemo nismo znali. Sutra da kažeš, pa nisam znao. Imao si sve informacije, samo nisi hteo. Znači, to je velika razlog. I to je istina. Miloše, hvala ti puno. Mi ćemo se vidjeti kada počne post, da nam tu, ukoliko dođemo nam u neke iskušenja, da nas vratiš na pravi put. Tako da ćemo se vidjeti tokom ovog posta još. Hvala ti puno na ovim predivnim savjetima. I kao što sam rekla, vidimo se uskoro. Samo tebi da se zahvalim. Hvala ti puno što si dozvolila da pričamo malo o postu i o nekim pravoslavnim vrednostima, da najavimo post, da od sutra kreće. I u ovom autoputu, u ovom ludilu koje juri
u Stramputicu. Ti si dozvolila eto u jednoj, makar zaustavnoj traci, da pričamo o nečemu lepom i pametnom za ove najave. Tako da vas pozdravljam i hvala ti puno. Hvala tebi, Miloš. Molim.